Zola, jel se nasmijao sad? Kome sam se nasmijao? Jeste. Nemoj mi tebe. Ne, bro, nije. Kao me strašiti s tim boleštama. Alergičan sam na to. Alergičan sam na te stvari. Na ljubomorno, čovječ, ona mene nešto drugo pregovara. Nisam ljubomorna. A šta je bilo? Šta je krenula ga tući? Tuđe mi tam bilo... Ovo će stvoriti taj prozor. I krenu plakat, ne, pojma. Neko ga je otvorio skroz. Čovjek je sve žela. Gledajka je to izašlo na dnevniku. I sad priča i sad kaže reality, učesnik reality, a tog i tog. I krene scena, ti i on tuča ispred vrata ovdje. I onda u radiju, kao bio i na za drugarskom poligrafu, ja on išao. A čekaj, ozbiljni ovi svi, ozbiljni. Ne, neću. A čekaj, pa jel ne vidi da je zebancija bila to, da ste ga ložili? Pa vidite, kao, bio je kao i na lažnom poslom policijskom prošaj i reality, kao lažni poligraf u ono. I onda se prebacuje sa njega na tog nekog čovjeka iz scene, ispred suda, ono tamo burja. Namazan, inteligentan, a psihopata nije normalan. Bolesnik. Svi još tamo izgovorio. Nisu bolesni, zato ti ja kajem manjih u stopiću, ovaj nemoj ih ni komentirati. Ništa nije on nije. Nisam nešto vidio na nekom portalu. Nećemo. A ovo druži. Nikad mi niko u životu ne znači. I šapanje. Isto će se tratiti, bit će sa vama. Ja vidiš, svaka da ću ga nazvat. Pozdrav za Šapolju, brata našeg. Da mu se javim, nisam se na kraju kad sam ulazio ne javio, ne njemu ni on kuras ljudi, ni sve sam na zadnju sekund sve. Zajebano. Užas. Iz izlaska, brate, ja izišao. Još gora situacija. Otišao u Belu reku, svi se tamo sastali. Gora situacija. Onda išli u Tarapanu kod Alena. I onda gdje? Iz Tarapana neki još lokal došao u 7-8 ujutro koji je onda još pio tamo ovo, nisam se dao krstiti. Šoko. Hoće mi ne sve trenirat bok, da nas ovako dan olimpijak vidi. Jedva čekam lisice. Kakve lisice? Kao prošle godine. Sudbinske. Ona hoće da ja dam honorar da nemam. Naravno, hoće tako da bude. I što se dogovorili? Pa ako me stavi sa ovom, kako da dam honorar, brate? Mišta će biti opet. Da, rekao je Milo malo pre. Šta je rekao? Uskoro. Pa dana će biti lisice. Nemoj zabavno. A ja, vi ćeš kad stavi tebe i Maju, meni i Miljan. Ti nećeš, ne znam. Ne vjerujem da će mene i Maju. Riječ je mene i Milicu, ili mene i Aleksandru, ili mene i neko, tako ne. A meni to... Super. Meni se ne da taj zadatak, rajt, meni to budalo. Ok, meni bez veze to. Majke. Prošle godine mi taj zadatak sjebo bruto. Znaš što on hoće? Da ako se meni padne bilo koji muškarac, ja ne mogu. A on ako se padne sa Miljanom, da ja da prihvati, ali ja da idem sa njim. Uvek. Da ide s nama. Ma važi. Okolo. Kao, tako ću da vam dokažem da li igram igru ili ne igram. Ma ne mislim to. Pa ne zanimaš me. Bolje da odemo na ljetovanje sa kamaradom, razumiješ? Kapiraš? Pa bolje da ti ja... A što, onda ne bi ja bila sa nekim da imam još više za ljetovanje? To je ti uz tvoje tu. Ja ću dati 5 puta više. Nema vez. Zajebane jako za izgubit. Stvarno je za izgubit. Ne možeš to njima objasniti. Monika, rodi što pasuš da se ne ti mene boli uvo. Znaš li vidim samo to mesinu? 30 puta pa kad će, pa hoće. Sad nisam ja htio večeras da je ofira. Pa da malo za to pita, malo za... Pa se onda razočarala. Za šta sam to pita? Pa mi je pričala... Da nisi. Što da nisi? Ozbiljno. Šta? Ne, da nije došao kada je trebao. Da ti je bilo krivo. Svakako, isto mi se hvata i što je došao i što nije. I da nije došao, isto. Nemoj mi te face svoje. Zola, če sad iskreno, sada ti neko iskeširao 150.000 evra na ruke. Dobro.
Znaš već što ću te pitati? Ne znam. Bio sam jedno puno do kraja, ali... Koliko si rekao, 150 eura? 150 eura. Pa znaš kako, brate, vidiš. Šta, znaš kako? 150 eura ne bi pristo za 200. A za 150 eura bi bio iz bebica. Evo ja ti odgovaram, ne bi. Ne znaš o čemu se radi. Jebo bi mi bebicu do jula i ja za 150.000. Pa što kaže on, s bebicom da, razumiješ? Mislim, lupo pitanje, ali... Ja bi jebo za 150.000 eura vod vojske, druže. Daj, zajebavamo se, nemoj se. Trebaš da kažeš ne? Pa normalno da je ne, jok da. Pa da, zapravo je da. Ja bi ga ubio kad bi odbio za te pare. Ja bih gubila kad bi prihvatio. Ja bi sam sebe Bog te jebio. Daj, odi malo, brate, jedno sam. Šalim. Znam da se ne šališ. Pa što si ti meni jednu vodu? Znam da se ne šališ. Evo, daj mi ruku vam sad. Mora mi se Đuričićko malo šetati to. Slušaj ovako, sad mi slušaj, dobro. Ja ne postojim. Eto tako. Dobro, nećem da sam ovo, ali s Đuričićkom moram malo i šetati, družice. Ajde, možete. Došao sam, nisam dve riječi pregovorio s devojkom. Moraš lepo. Ko list, kako se rekao u drugom nebolju. Iako ne ideš, ti ćeš meni da dokažeš. Sve piš. Nemoj to. Između vrata i prozora. Ubiza, brate. Ajde, šta ti? Nisam trebao lagano i tako baciš malo. Ubi ga, brate. Ne moraš da mi svoj, da snimam se sami. Ubi ga, brate. A ko koga, brate? Filipe. Odi vamo, bo kiša, sjedi jebote malo. Gdje ti je slađa? Pa je otišla da legne. Što ti ne spavaš? Viš koliko je vidiš? Pa ti bio samo da ispušim. Ti bi trebao Maju ovu iz Splita nalovit, brate. A? Ne znam kako ti to ne. Ali, brate, nije ona baš dalje. Kad ti bude ušla Ivana? Dobro. Mislim da neće ona ulazit. Mislim da neće. Ali zato ima koće. Ali bi bilo to neko.